Pa dobar dan vam želim. Ja sam mladi istraživač, nadam se budući naučnik iz oblasti hidrobiologije, odnosno hidroekologije, i danas ću sa vama da podelim jednu ideju do koje sam došla radeći na jednom projektu koji je još uvek u toku. Ali pre nego što počnemo da pričamo o toj konkretnoj ideji i nekom problemu, htela bih da vas podsjetim na biološku raznovrsnost na našoj planeti, odnosno biodiverzitet, i da sa vama prođem kroz nešto što danas je prepoznato kao, da kažemo, glavne faktore koji upravo ugrožavaju biodiverzitet globalno. Sigurno znate da se radi o degradaciji staništa, dakle da je prekomerni porast ljudskog stanovništva, zagađenje, kao i dosta neracionalna eksploatacija prirodnih resursa, nešto što je danas, kažemo tako, definisano, i sigurno većina od vas je već mogla da nasluti da se radi upravo o ovim uticajima i da je čovek naravno direktan krivac za to. Ali postoji taj neki peti faktor koji je dosta zanimljiv, jer se dešava situacija da upravo priroda počinje na neki način sama sebe da ugrožava. Taj faktor je toliko značajan da je zapravo zauzeo drugo mesto po važnosti, tako je, da kažemo, definisan, i upravo se radi o invazivnim malohtonim vrstama. Ovo je stručan termin, ali dosta je jednostavan za razumevanje, a šta on zapravo znači? To znači da su neke vrste namerno ili slučajno unete u neke ekosisteme u kojima do tada nikada ranije nisu bile i toliko su se dobro adaptirale da su počele prosto da ugrožavaju, dakle, te nove neku tu sredinu u kojoj su se našle. Ceo svet ima problem sa ovim vrstama, imamo ih i mi u Srbiji, i ja ću vam upravo danas pričati o jednoj takvoj vrsti. Ali pre nego što počnem tu priču, htela bih da vas pitam da li eventualno znate da u našim vodama, u rekama i jezerima upravo imamo problem sa jednom ovakvom vrstom. Evo, pomoći ću vam, radi se o jednoj ribi. I da li znate da, recimo, ako se kupate na Savskom jezeru, odnosno na Adi Ciganliji, da se upravo kupate zajedno sa ovom ribom? Imate ideju? Slobodno, recite mi. Jeste. Znači, radi se o ovom američkom patuljastom comiću ili cverglanu. Ovde ga možete videti u svom prirodnom okruženju. Upravo je ova slika i napravljena na Adi Ciganliji. I zašto je on prepoznat kao štetočina? Pa zapravo problem je sa njim što je njegova istorija počinje u Evropi da se, da kažemo, razvija početkom 20. veka. On je unet u Evropu i Severne Amerike radi ribouzgoja, i ono što se desilo kod nas da je on 70. godina takođe dospeo u naše vode i pušten je prosto u prirodu. Tada su ljudi jako malo znali o uticajima ovakvih vrsta na životnu sredinu, mislili su da one nisu štetne, ali zapravo evo nekih 40 godina kasnije pokazalo se da to nije tako. Naime, ova vrsta je postala jako dominantna, jedna od najdominantnijih u našim vodenim ekosistemima, a sad se postavlja pitanje zašto je to tako. Pa naime, ova vrsta je jako dobro, da kažemo, može da iskorišćava različite izvore hrane, jako je otporna na različite tipove zagađenja, dakle, trpi različite fizičke i hemijske karakteristike vode. Čak sam našla neki rad da u Španiji, recimo, može da zalazi u neke poluslane vode. Nema prirodnih neprijatelja, dakle, nijedna naša domaća vrsta se njome ne hrani, upravo zbog tih nekih bodlji koje ima na sebi, na leđnim i na bočnim perajima. Čak i te neke male jedinke koje bi mogle da budu pojedene, nisu pojedene jer se one kreću u jatima i, da tako kažem, odrasle jedinke tako štite mlađe. I smatra se da se hrani ribljom mlađi ikrom domaćih vrsta, mada to još uvek nije dokazano. Ali bilo kako bilo, mi smo svedoci, dakle, nakon nekih 40 godina, da je ova riba prosto postala dominantna. Savsko jezero, odnosno već pomenuta Ada Ciganlija, deli sudbinu vodenih ekosistema širom Evrope i Srbije, i mi smo 2009. moj profesor i ja smo započeli taj jedan projekat na Adi, u nadi da ćemo, da kažemo, proučiti sve te populacione karakteristike ove vrste.
Šta to zapravo podrazumeva? To je način razmnožavanja, odnos polova, starosna struktura, distribucija u odnosu na stanište i različiti neke faktore, naravno ishrana koja je jako bitna, kao što sam rekla, sumnja se, još uvek nije potvrđeno da se ona hrani ribljom mlađi ikrom domaćih vrsta. I mi smo prvo hteli da ispitamo alat kojim ćemo mi vršiti to istraživanje. I naravno radi se o ovim vršama. Ja sam vam ovom prilikom i donela jednu, da vidite. To je naime francuski izum. Oni su upravo smislili ovu vrstu mreže upravo za lov ove vrste i rekli su da je ona jako dobar alat. Mi smo hteli da ga isprobamo i to smo i učinili, znači nabavili smo ove vrše i sada smo hteli da vidimo da li postoji neka razlika u tome gde se ove vrše postavljaju i hteli smo da ispitamo da li je ovaj alat toliko selektivan kako su oni tvrdili da jeste. Onda smo naime hteli da vidimo koliko su mamci različiti efikasni, pa smo probali polovinu hleba, pa smo onda sunđer natapali mirisom školjki, ubacivali smo prazne vrše takođe i raspoređivali smo i da kažemo to punktirajuće po čitavom tamo gde je onaj vodoskok, pa smo hteli da utvrdimo neke pravilnosti. Naime, kao što sam rekla, u maju je započet projekat, počela da bude velika gužva na Adi i mi smo morali da se ograničimo na jednu površinu koja je dosta mala, da bismo mogli nekako na miru da radimo i odredili smo da to bude kod onog isto tako blizu samog vodoskoka i došli smo do toga da u stvari sam ja zaronila i htela sam na taj način da vidim kako izgleda zaista ta staništa ispod vode. I evo ovde slika mene kako zaranjam i moram da priznam, iako se dosta dugo bavim ronjenjem, da je ronjenje na Adi jedna specifično iskustvo za mene. Pogotovo u letnjim mesecima je voda toliko mutna da praktično ne mogu da vidim ništa ispred sebe i često ovako moram ruku da stavim iznad glave da ne bi udarila u nešto, jer bukvalno ne vidim ništa. Eto, mi smo, da kažemo, beležili te neke promene koje se dešavaju od središta, od obale ka središtu jezera i popisujući te promene ja sam nacrtala jedan grafik, dosta jednostavan za razumevanje, naime ova linija predstavlja pad terena i ove smene koje sam ja nacrtala ovde možete da vidite u vidu ovih fotografija. I onda smo mi odredili da prvu vršu spustimo na početku ovog vegetacijskog pojasa, druga da bude u središtu, treća na samoj ivici, a četvrta i peta da bude bliže sredini jezera, u tom nekom muljevitom delu i da na taj način pokušamo da utvrdimo neku pravilnost kada govorimo o distribuciji ove vrste. I naravno mi smo izlazili kako su nam vremenski uslovi to dozvoljavali svakog meseca i prvog dana bismo ubacivali te vrše, to su bila 3 niza od po 5 vrša, zatim bismo ih sledećih 3 dana vadili, merili te ribe i gledali da kažemo kakva je brojnost, da li ovaj alat koliko je dobar, koliko samo ovu ribu hvata i tako dalje. I na kraju, znači kada izvadimo ribu, mi moramo da je premerimo, znači njenu dužinu i težinu i kao što sam rekla, zbog tih bodlji ona je vrlo nezgodna za manipulaciju, vrlo je živa i mora se biti jako pažljiv. I onda smo našli u jednom naučnom radu rešenje za ovaj problem. Naime, oni su koristili tom prilikom jednu, kažemo, visoku naučnu tehniku za omamljivanje baš upravo ove ribe, a to je pivo. Verovali ili ne. I onda sam ja u stvari morala da podnesem jednu veliku žrtvu za nauku, a to je da svakog meseca u mojoj lokalnoj prodavnici kupujem u 8 sati ujutru po 2 litre piva i onda moram da istrpim taj jedan onako polusažaljiv, prekorni pogled prodavačica i da onako pokunjeno kupim to pivo i da jednostavno ne objašnjavam im zbog čega mi treba. Možda bi trebalo pokušati, možda bi me i poverovale. Ali bilo kako bilo, ja sada merim tu ribu i zapravo, kažem, mi želimo da utvrdimo neku pravilnost u tom kretanju, njihove brojnosti i tako dalje. Zapravo, šta je cilj? Cilj je da mi napravimo neki model.
Pošto iskustva iz Evrope i naše iskustvo ovde iz Srbije kaže da ova riba ne može da se na hemijski način, da kažem, uništava, jer ne postoji nijedna supstanca koja je toliko selektivna da će samo nju da gađa. Biološki način borbe takođe je isključen jer se nijedna domaća vrsta ribe neće njome hraniti. Dakle, ostaje taj fizički izlov i onda hajde da učinimo taj izlov što je efikasnijim. To je da taj, tako se zove, ribolovni napor bude što bolji. I zapravo ideja je da mi kroz ove populaciono istraživanje dobijemo taj neki model koji će biti zatim primenjen na sva ribarska područja u Srbiji, a da nam oni za uzvrat zapravo daju podatke koje ćemo mi da nekako sublimiramo u neku bazu podataka na osnovu kojih ćemo praviti neki akcioni plan kao i neke monitoring i biomanipulativne programe i da unapređujemo taj model i da na kraju cilj da ga učinimo što efikasnijim. Ali to je taj jedan deo priče i zapravo ono zbog čega sam ja ovde danas sa vama je ta neka ideja koja se kod mene javila radeći upravo na ovom projektu, a to je, u stvari ću vam je podeliti sa vama tako što ću vam postaviti pitanje. Šta mislite, šta se dešava sa recimo 20-30 kg ribe, koliko ja dnevno izlovim sa 15 vrša, na nekoj površini koja je oko 1% cele površine jezera, samo da vas posjetim, 20-30 kg ribe dnevno u letnjim mesecima u zemlji u kojoj negde zvanični neki podaci govore da ima preko 700.000 ljudi koje živi ispod granice siromaštva. Ili ima neku ideju? Kako? Da, znači ona se ne sme vraćati naravno u vodu jer je okarakterisana kao štetočina i ja je zapravo vozim u jedan institut gde se ona spaljuje u peći sa ostalim eksperimentalnim životinjama. I onda sam ja počela tako vozeći u svom Renault 4 tu poluživu, polupijanu ribu, sam počela da razmišljam zašto to mi sada radimo, zašto mi sada te kilograme ribe, recimo za 3 dana sam ja u avgustu izlovila 80 kilograma ribe sa toliko male površine, zašto je sada tu ribu umjesto da odnesem stvarno u taj institut, zašto ja ne mogu da samo skrenem i odem u neku javnu kuhinju i ne odnesem tu ribu da se ona lepo spremi. I zapravo počinjem da razmišljam kako ova štetočina može da nam pomogne. Podaci koje sam dobila relativno skoro, od prošle godine, sa ovog sanacionog izlova, Cverglana upravo, i ova 4 jezera, ja bih vam ukazala samo na ovo Markovačko jezero, koje je u blizini Mladenovca i negde oko 2/3 površine Savskog jezera, gde su oni za ovih 6 meseci izlovili preko 3,5 tone ribe. Sad mogu da vam ponovo postavim pitanje šta misli da se desilo sa tom ribom, pa i ona je isto bačena. Dakle, to su na tone ribe koje evo iz jednog jezera mogu godišnje da se izvuku i koje jednostavno bivaju bačene. Ja sam nekako počela da razmišljam da je to jedna velika tragedija, jedna velika šteta i da mi dolazimo do jedne situacije da je sada čovek rešenje za neki problem koji se dešava u životnoj sredini. Mi možemo sada da spasimo prirodu od neke vrste, a onda u isto vreme da to iskoristimo i da pomognemo nama samima i da rešimo možda ne skroz, ali delimično da pokušamo da rešimo jedan opet jako veliki takođe globalni problem, a to je problem gladi. I zapravo zašto ne doživljavamo sada ovu ribu kao resurs, odnosno kao sirovina? Dakle, da li bi ona mogla da se koristi kao hrana, odnosno da se deli ne samo u javnim kuhinjama, već recimo sirotištima ili bolnicama, ili recimo da se ona komercijalno prodaje i izvozi, ali ili da se koristi riblje, da se u stvari pravi od nje riblje brašno, odnosno da se iskorišćava za stočnu hranu. I zapravo od te ideje do realizacije treba postaviti nekoliko stvari koje je neophodno uraditi. Jedna je i moja ideja i to ću realizovati relativno uskoro, da upravo tu ribu koju sada izlovimo, pošto kao što sam rekla ovaj projekat je dalje u toku, evo već sledeće nedelje ja idem na Adu da ponovo radim isto, da ne nosim više u peć na spaljivanje, nego da odnesem na baržu
To je jedna vrsta broda koji ima neko specifično dno, tako da je moguće uzgajati ribu i da upravo pratim koliko treba vremena da se od te veličine koju mi sada dobijamo iz jezera, to je nekih 50 grama u proseku, da dobijemo ribu koja je između 250 i 300 grama, što se smatra da je neka komercijalna, odnosno porcijaška veličina, da pratimo neke parametre i naravno vreme koje nam je potrebno da to dobijemo. Naravno, neophodno je dobiti dozvolu za tako nešto. Potrebno je testirati meso ove ribe na prisustvo teških metala i pesticida i naravno treba napraviti neki održivi ekonomski model, odnosno taj neki lanac od trenutka vađenja, eventualnog uzgajanja, prodavanja ili davanja u humanitarne svrhe napraviti takvim da to može prosto da bude održivo i da samo od sebe funkcioniše. Naravno, jedan je problem i to rešiti, da kažemo, za Beograd i beogradske opštine, drugi je problem to primeniti na čitavu Srbiju i naravno odgovoriti na to ultimativno i najveće pitanje nad svim pitanjima ko će to da plati. Naravno, pogotovo ako se bude to delilo u humanitarne svrhe. Dakle, to je ono što je ideja. Dakle, ja sam se susretala s brojnim ljudima koji takođe žele nešto da urade. Puno stvari zavisi od samo individualnog nekog truda i razne neke borbe će u stvari se ostvariti i biti uspešne samo ako se čovek ako to jako želi, ako je sposoban da se poveže sa ljudima, da nađe neke sagovornike. Ova ideja koju sam sada iznala je nešto što je na kraju krajeva, kad sve podvučem, ostavljeno meni. Mnogi ljudi su me tapšu po ramenu i kažu da je to sjajno, mnogi su spremni da pomognu, ali zapravo to će se samo realizovati ukoliko ja budem bila dovoljno uporna i to izvedem do kraja, makar napravili neki pilot projekat za početak na Adi, odnosno na Savskom jezeru. Dakle, ovom prilikom bih i zamolila vas da ako imate neku sugestiju, ideju, kritiku, šta god to bilo, da mi se jednostavno obratite i da me kontaktirate i da nekako pomognete da se ova ideja realizuje što bolje. Ništa, hvala vam puno.